Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Poštovani gledalci, dobar dan. Naredne minute posvetit ćemo aktuelnim konkursima Ministarstva privrede i Fonda za razvoj Republike Srbije. O njima za našu televiziju danas će govoriti Tanja Mijajlović iz Regionalne razvojne agencije Srema. Gospođo Mijajlović, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, evo drugo gostovanje u vašoj emisiji, jer verujte mi na reč, vlada veliko interesovanje za ove javne pozive. Vi ste ta spona između naših privrednika, preduzetnika u pripremi i provođenju projekata na području Srema. Vi ste tu da ih posavetujete, pomognete i predočite konkurse koji su dostupni u ovoj 2021. Upravo tako. Naša regionalna razvojna agencija Srem svake godine sprovodi aktuelne javne pozive od strane Ministarstva privrede, a to se podrazumeva i od Fonda za razvoj i Razvojne agencije Srbije. I želim da naglasim da su naše usluge totalno besplatne za krajnje korisnike u smislu obuka i u smislu savjetodavnih usluga. I ove godine aktuelno je niz konkursa. Značajna sredstva su opredeljena i za 2021. godinu, naravno po konkursima koji će trajati dok sredstva ne budu utrošena, a sa posljednjim danom ove godine. Od kog ćemo to konkursa krenuti? Šta je to aktuelno, a privlačno za naše slušaoci i gledaoci? Pa evo, želim da naglasim da već 8. februara Ministarstvo privrede je raspisalo brojne javne pozive, ali su tu naravno i različite ciljne grupe. Pa ciljne grupe ili početnici ili oni koji su registrovani u zadnje 2, odnosno 5 godina, o njima ćemo upravo sada pričati, ili ona ciljna grupa koja je registrovana 31. decembra 2018. godine pa na više. Znači, to su firme koje posluju dugi niz godina. Pa prvo ćemo od ovih malih, od početnika ili oni koji se smatraju po rešenju iz APR-a početnicima. Imaju svoju ideju i potrebna im je podrška za početak. Da, upravo tako. I onaj koji ima ideju, a nema novčanih sredstava kako bi pokrenuo svoj privatni biznis, može da računa za ova eksterna sredstva, naravno namenska. Pa u tom kontekstu za te početnike ili oni koji su počeli, raspisana su dva javna poziva. Prvo ćemo se osvrnuti na javni poziv za žene preduzetnice i za mlade od 18 do 30 godina starosti. Zbog čega su ovde spojili i jednu i drugu ciljnu grupu? Naravno, to su dve ciljne grupe koje mogu da apliciraju, ali su dalje isti uslovi kako za jedne, tako i za druge po ovom, naravno, raspisanom javnom pozivu, koji će trajati sve dok ima sredstava na namenskih za ovu svrhu. Ko može da aplicira? Pa naravno, ako je neko žena, to jasno govori sam naslov, može totalna početnica ili neko ko je već registrovan u zadnjih 5 godina. To je po mišljenju Fonda za razvoj, neki početak početnici i oni su opredelili 35% bespovratnih sredstava. Znači, želim da naglasim da je ovde 65% kredit pod određenim uslovima, a to su novčani iznosi se kreću od 400.000 dinara do 6 miliona. Ako im se odobri kredit, prve godine se kredit ne vraća jer je grejs period godinu dana. Rok otplate je do 5 godina. Kredit se vraća kvartalno i kamatna stopa je 1% ako je garancija banka. Ukoliko nije, onda je 2% uz ostale instrumente obezbeđenja kredita. O tome ćemo kasnije. E sad želim da naglasim. Za ovaj javni poziv mogu da apliciraju kako preduzetnice, žene, a tako i oni koji su u kategoriji pravnih lica, ali mora da bude 51% zastupljenih, naravno, žena u toj njihovoj ili DOO, ili akcionarsko, ili komanditno, ili ortačko društvo. Ova druga ciljna grupa, mladi, za koje isti uslovi važe, to su fizička lica.
E, ja jesam rekla da su to novčana sredstva od do, ali oni ne dobijaju novac. Ne dobija se keš, nego su namenski. Da bi kupili osnovna sredstva, mašine, alate, to može da bude novo. U tom kontekstu oni dostavljaju uz tu dokumentaciju, naravno digresija mala u saradnji sa našom agencijom, uz tu dokumentaciju dostavljaju predračun ili ti pro fakturu i onaj flyer specifikaciju. A ako je polovna, može da bude i polovna, ali samo do 5 godina starosti i tu polovnu opremu mogu da kupe od ovlašćenog prodavca, onda im u tom kontekstu ne treba procena sudskog veštaka ako bi kupili od nekog pravnog lica ili preduzetnika, a oprema je polovna, onda u tom kontekstu im je potreban sudski veštak. Napominjem, od fizičkog lica, recimo komšija ima neku opremu, a fizičko je lice, svakako ne mogu da kupe ovo o čemu smo malo pre pričali. Gospođo Mijajlović, eto ja sam početnica u biznisu, dama. Videla sam konkurs, pozove Ministarstvo privrede i oni kažu imate regionalnu razvojnu agenciju Srema, za sve nedoumice možete ih posetiti, pozvati. Ja dođem kod vas, pitam sve što me interesuje. Kako izgleda taj naš susret, na primjer? Pa susret izgleda tako što ću vas ja uputiti u sve ove uslove koje sad plasiramo i putem vaših medija. U slučaju da oni ne znaju kako se piše taj biznis plan, koji je jedan od prateće dokumentacije i najvažniji činilac u odlučivanju da im se odobri taj kredit, onda imaju mogućnost da odslušaju našu obuku koja će evo svakako je dobro plasirati i tu vest. Održat će se u Staroj Pazovi 30. i 31. marta u saradnji sa Kancelarijom za mlade. I mogu da se prijave kako našoj regionalnoj agenciji, tako i Kancelariji za mlade u Staroj Pazovi. 8. februara, osim ovog konkursa o kom smo govorili za dame, znači početnice i za sve one starije od 18 godina koji žele da pokrenu svoj biznis, izašli su i konkursi za start-upere, je li tako? Naravno, izašli su i za start-upere, ali samo želim da se malo nadovežem na ovu prethodnu temu. Znači, mogu mašine, alati, može adaptacija poslovnog prostora, znači ne može izgradnja, ne može dogradnja, ali da se nešto uredi u tom poslovnom njihovom prostoru, to svakako može. I može varijanta vozilo u okviru obavljanja delatnosti, ne može putničko vozilo, zbog toga taksi usluge ne mogu. A može i 20% repromaterijala, ali prvenstveno mora da bude ovo neko investiciono novčano, potražnja novčanih sredstava, pa tek onda od toga može 20% i trajnih obrtnih sredstava. Sad kad ste rekli taksisti ne može, da li postoje određene delatnosti koje ne mogu da konkurišu za ovaj konkurs o kom pričamo? Da, naravno, jer su manje više isti uslovi kao i kod ovih start-upera. Pa ću onda se osvrnuti na taj javni poziv, što ste vi sad lepu opasku plasirali. I tu, naravno, ko ne može, to je isto kao i kod žena preduzetnica, kao i kod mladih. Ukoliko niste žena ili niste mladi od 18 do 30 godina starosti, pa nikakav problem. Isto 8. februara su raspisali Fond za razvoj, isto u saradnji sa Ministarstvom privrede, ovaj već standardni javni poziv za start-upere, ali samo malo drugačiji uslovi su u smislu bespovratnih sredstava. Ovde su 20% bespovratna sredstva, a 80% je kredit. Isti uslovi, prve godine se kredit ne vraća, rok otplate do 5 godina, kvartalno vraćanje kredita, 1% kamate na godišnjem nivou ukoliko je garancija banke ili 2% ukoliko su drugi instrumenti obezbeđenja kredita. Veoma velika napomena ko može da aplicira ili totalni početnik ko se nosi mišlju i započeo bi neki privatni biznis ili neko ko je registrovan najviše 2 godine unazad u odnosu na godinu apliciranja.
kažem, malo ima razlike u odnosu na ovaj prethodno pomenut javni poziv. E, ovde određene delatnosti ne mogu da apliciraju, to su isti uslovi kao i za žene preduzetnice i za mlade. Ne mogu oni koji se bave primarnom poljoprivrednom proizvodnjom, u smislu recimo gajanje voća, povrća, stočarska delatnost, ali mogu sušare i prerada tog voća. Zatim, ne može neko ko je registrovan, a osnovna delatnost mu je trgovinska delatnost, ali može neko ko je proizvodno-trgovinska, uslužno-trgovinska, tako onda može, znači trgovina ne sme da mu bude primarna. Ne može taksi uslugom nekom ko se bavi, ne može izvođenje građevinskih radova, osim onih završnih radova u građevinarstvu, ne može saobraćaj, tako da ove transportne firme ovde nemaju šta da traže u okviru ovog javnog poziva i ne mogu konsultantske usluge, marketinške usluge i finansijske usluge i naravno ne može pozajmica drugim licima i ono standardno ne mogu kladionice i ovaj, te neke delatnosti, te namene. Ili ima još nešto bitno da spomenemo kod start-up konkursa? Pa isti su uslovi, rekla sam, kako za žene preduzetnice, tako i za, ove start-upere. Ali ima da se napomene da oni ne misle da se tek tako daju krediti bez instrumenata obezbeđenja kredita. Da bi se ministarstvo i fond obezbedili da će se taj kredit da vrati, postoje 4 varijante instrumenta obezbeđenja kredita. Obično oni koji kupuju mašine, alate i to ne prelazi veću vrednost od 1.000.000 dinara, opredele se za ručnu zalogu. To podrazumeva da oni apliciraju za te mašine, a veće su vrednosti od 50.000 dinara i ne prelaze 1.000.000 dinara, mogu na te mašine alate da stave ručnu zalogu, tamo neke godine ne mogu da vrate kredit, e onda im se otuđe te mašine koje su stavljene pod zalogu. Ne mora biti ručna zaloga. Drugi instrument obezbeđenja kredita je žirant. Žirant je lice koje je u radnom odnosu na neodređeno vreme, ali ako neko ima žiranta, onda može samo do 350.000 dinara da aplicira i obično se kombinuje. Recimo, nekom je potrebna neka i adaptacija, ali potrebno mu je i nešto u smislu tih mašina alata. E pa, ovo što sam malo pre rekla, mogu na mašine da stave ručnu zalogu, a na temu ove adaptacije uz žiranta naravno. I želim da naglasim, ako žele adaptaciju poslovnog prostora, onda moraju da angažuju ovlašćenog i tako i registrovanog izvođača radova koji će im dati predmer i predračun radova i njihovu cenovnu ponudu. Ne morate ni žiranta. Uz treći i četvrti instrument obezbeđenja kredita može da se računa na celokupan iznos kredita. Treći instrument je jemac. Jemac može da bude ili preduzetnik jemac ili pravno lice jemac, neko d.o.o. akcionarsko komanditno ortačko društvo, ali taj njihov jemac mora da posluje najmanje 2 godine, jer se za njihove 2 godine poslovanja traže bilansi. Tako kako posluje, mora da se prikazuje u poslovnim knjigama. A kod nas se malo teorije i praksa razilaze, pa da ne bude posle razlog odbijanja da jemac nije dovoljno poslovan. Znači, mora se strogo voditi računa. I četvrti instrument obezbeđenja kredita je hipoteka. Kuća, zemljište. Ako aplikant nema ništa hipotekarno na sebi, može za njega neko hipotekarno da garantuje. Obično je to za mlađu populaciju ili roditelji ili bake, deke. Mogu da budu supružnici, kogod hoće hipotekarno da garantuje. Ali želim da naglasim da za hipoteku je potrebna određena dokumentacija i na sve to hipoteka mora da bude prvog reda, ne sme da bude u procesu legalizacije i ne sme da bude opterećena već nekim kreditom. Ovo je u kratkim samo crtama na temu uslova konkursa žena preduzetnica, mladi od 18 do 30 godina starosti i start-up krediti, opet ponavljam, koji su subvencionisani ili 35% ili 30% od Ministarstva privrede.
Naravno, postoje i drugi konkursi kao podrška preduzetništvu i naravno, privrednicima. Naravno, naravno. Pa mislili su i za ovu drugu ciljnu grupu, oni koji duže godina posluju, a više od dve godine, mogu da apliciraju za sada već izvesna dva javna poziva. Jedan javni poziv je plasiran od Fonda za razvoj Republike Srbije i isto u saradnji sa Ministarstvom privrede. To su razvojni projekti. O čemu se ovde radi? Ministarstvo privrede dodeljuje 20% bespovratnih sredstava ili sufinansira, a ostalo je kredit isto pod određenim uslovima. Namena je da mogu kupovinu, dogradnju, izgradnju, adaptaciju poslovnog prostora, a mogu i skladišnog prostora, ali ne skladišnog prostora da bi ih oni uredili i da bi iznajmljivali isti, nego samo za svoje namene u okviru, recimo, skladištenja njihovih gotovih proizvoda ili repromaterijala. Zatim, druga varijanta, mogu vozila u okviru obavljanja njihovih delatnosti ili transportno-manipulativna vozila u okviru njihovog procesa proizvodnje. I od ovog investicionog ulaganja mogu 10% trajnih obrtnih sredstava. Želim da naglasim da je jako važno da preduzetnici, ako bi aplicirali, iznos bespovratnih sredstava ne može da bude manji od 75.000, a ako su pravna lica, znači ne može da bude ispod 250.000, niti veći iznos novčanih bespovratnih sredstava od 12 miliona. Isto postoje instrumente obezbeđenja kredita. Ako je garancija poslovna banka, onda 1% na godišnjem nivou ili, kao i kod ovih drugih javnih poziva, ili ručna zaloga, ili jemac, ili hipoteka, kuća, zemljište. I još jedan konkurs? I još jedan, naravno, konkurs. Jeste sad plasiran na zadnjem mestu, ali i tekako važan. Ovaj javni poziv je prvo plasiran prema poslovnim bankama i leasing kompanijama koje su imale pravo da učestvuju po ovom javnom pozivu i kome se bude odobrilo, preko njih će se plasirati ovaj javni poziv. O čemu se ovde radi? Znači, banke i leasing kompanije će realizovati nabavku mašina, ali samo novih mašina, ne mogu polovne mašine. Prošle godine je bilo to šest poslovnih banaka i dve leasing kompanije. I ovde se radi da su 25% bespovratnih sredstava, 5% je sopstveno učešće, a 70% je kredit. I evo, čekamo upravo da se raspiše ovaj javni poziv da bi potencijalni aplikanti mogli da učestvuju na istom. I još jednom naglašavam da mogu da apliciraju samo za osnovna sredstva, ali nova, ne mogu polovna. Zatim to može da bude u smislu građevinske mehanizacije ili mašine i oprema za unapređenje energetske efikasnosti. E sad, od tog početka februara, kad su objavljeni prvi konkursi o kojima smo već govorili, 8. februara tačnije, kakva je poseta regionalnoj agenciji, razvojnoj agenciji, kako je interesovanje uopšte privrednika i preduzetnika ove godine? Pa moram priznati da je veoma veliko interesovanje. Jeste očekivali? Pa i očekivali smo i nismo. U odnosu na prošlu godinu koja je takva bila za nama, ne ponovila se, kako kažu, gde je sve bilo onako hoću, neću i do kraja, eto, mnogi su prelomili da ipak ništa ne realizuju i ništa ne započinju prošle godine. E ti koji su se prošle godine nosili mišlju i, pretpostavljam, ispitali tržište, uvideli da postoji potreba za tom delatnošću koju bi da ove godine otpočnu, oni nam se sad odmah već u početnim danima pojavljuju, jer su izvesno jedva dočekali. I žele da se, to da realizuju. Naravno, i žele da realizuju. A posebno što je veliko interesovanje žena
koje su sada prepoznate kroz samo njima dostupan javni poziv. Jer žena je prvenstveno i majka i supruga negde, a i naravno preduzetnica i mora se zaista njima, kako da kažem, prosto imati neki pijetet i obratiti pažnja kao što je ministarstvo i obratilo pažnju, jer kada vi vidite uspešnu preduzetnicu, ona ima naravno samopouzdanje i poverenje u svoj tim sa kojima posluje. I ja kažem, pa ako su one mogle da otpočnu privatni biznis, pa zašto ne bi neko ko se nosi mišlju, evo, iskoristio ove subvencije, ali prethodno može da bude polaznik naše obuke. Još jednom ponavljam, u Staroj Pazovi će biti obuka u saradnji sa Kancelarijom za mlade, gde mi imamo veoma veliko interesovanje baš u vašoj opštini i Kancelarija za mlade nam izlazi u susret i ona animira te njihove mlade kao ciljnu grupu. Mogu da se prijave za obuku i da budu polaznici obuke, gde će svakako biti informisani kroz 6 modula kako se postaje danas sutra jedan privrednik, kroz motive i unapređenje preduzetništva, kroz registraciju, gde se vrši, šta ih sve čeka pri toj registraciji, kroz neizbežne poreze i doprinose, kroz opet, ponavljamo, izvore finansiranja, gde mogu da računaju na eksterne izvore finansiranja, jer može njihova ideja biti odlična, ali ako oni nemaju sopstvenih izvora finansiranja, gde mogu da očekuju da ih država pomogne. I naravno, drugi dan je izrada biznis plana, da im ne bi neko na tržištu naplaćivao biznis plan. Tu su naša uputstva, smernice, sve je besplatno i savjetodavne usluge ukoliko žele da se informišu ili putem telefona ili maila ili lično dolazak u našu regionalnu razvojnu agenciju Srem, koja evo ima sedište Sremskog okruga u Rumi. Gospođo Mijajlović, hvala vam što ste izdvojili vreme i bili gost Radio Televizije Stara Pazova. Pa meni je bilo zadovoljstvo da plasiram ovu vest ciljnoj grupi, pa eto, ko se prepozna, tu smo da sarađujemo. Hvala još jednom. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.